Potpredsednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović posetio je i gradsku kuću i sa rukovodstvom grada razgovarao o tome šta je sve u prethodnom periodu urađeno za Niš, ali i šta su planovi za budućnost. Ono što je ministar posebno istakao jeste činjenica da je predsednik Aleksandar Vučić svojim angažovanjem i radom doveo velike fabrike u Niš i tako uposlio 20.000 ljudi. I mogu da budem i svedok ogromnih investicija koje se u Niš investiraju već nekoliko godina, naročito nakon intervencije predsednika Vučića, koji je faktički još kao predsednik vlade pokrenuo novi ciklus investicije dovođenjem velikih 5 kompanija koje su otvorile radna mesta u Nišu i koji je uspeo da tim snažnim radom i delovanjem poveća broj uposlenih u Nišu za gotovo 20.000. Danas možemo da kažemo da je prosečna plata u Nišu 14.000 dinara veća nego što je to bilo 2012. godine, da je u toku veliki broj investicija Republike Srbije koje pomažu u izgradnji komunalne i lokalne infrastrukture, ali i grada Niša koji investirajući svoje sredstva danas i značajno većim budžetom može da kaže da svojim građanima pruža bolje uslove za život. Pa pre svega bih napomenuo da je danas potpredsednik vlade i posetio gradsku kuću i gradsko rukovodstvo i da sam zajedno sa svojim saradnicima podneo izveštaj o tome šta se radi u gradu, kakvi su planovi, izazovi, problemi i iskoristili smo priliku da još jednom se i zahvalimo vladi na podršci i predsedniku Republike na ogromnim finansijskim izdvajanjima, na velikom broju državnih projekata, na velikom broju značajnih takođe projekata koje radimo zajedno sa državom i naravno upoznali smo ga i sa projektima koje radimo kao grad. Danas je Niš jedno veliko gradilište. Pored stranih investitora, Stefanović dodaje i da se radi na tome da se nova radna mesta otvaraju i u malim i u srednjim preduzećima, čiji su vlasnici državljani Srbije.